U emisiji će biti reči o tome kako političke stranke poimaju pitanje demokratije i na koji način se oslikavaju međupartijski odnosi u našem parlamentu. Da li odnosi vlasti i opozicije predstavljaju suštinu političkog života u Srbiji ili je na političke i društvene procese moguće uticati izvan političkih stranaka? U kojoj meri je implementacija Briselskog sporazuma ključna u procesima evropskih integracija? Kako političke stranke vide procese borbe protiv korupcije i kriminala? Da li su u Srbiji moguće i nemoguće koalicije i na koji način se to reflektuje na odnose u društvu? Dobro večer, čuli ste neke osnovne teme koje ćemo pokrenuti večeras. To nije sve, bit će reći o tome što slušamo ovih poslednjih dana. Da li će biti izbori, kada će biti koji izbori, ko bi eventualno bio sa kim u koaliciji, ko sa kim i kada bi mogao, ili to sve izmenjena jedna priča, zaboravljena. Da predstavim goste, da ne držim se uvodom. Bojan Đurić, potpredsednik Liberalno-demokratske partije, dobro večer. Aleksandra Jerkov, potparolka Demokratske stranke, dobro večer. Gospodin Zoran Babić, šef poslaničke grupe SNS u Skupštini Srbije, dobro večer. Dobro večer. I Suzana Grubišić, potpredsednica Ujedinjenih regiona Srbije, dobro večer. Dobro večer. Evo da krenemo od dama, krenut ćemo od dva Suzana, pa ćemo onda uključiti Aleksandru, da malo kolege sačekaju u vašoj skupštini. Iz skupštine, ono što jeste ključna stvar ovih dana i što sve češće slušamo, jesu najave izbora. Neki kažu ne bojimo se, drugi ih traže, govori se promjenama izbornog zakonodavstva, što za lokal, što šire. Kako vam to izgleda, da li je to realno pre, ajde da kažem, implementacije Briselskog sporazuma i pre ocjene Evropske komisije o, ajde, možda i dobijanja pregovora i početka pregovora? Nemojte možda pregovori. Dobro. Bi trebalo po svemu... Kažu do kraja godine, neki kažu u januaru. Tako. Pa u zaključcima Evropskog savjeta se kaže najkasnije u januaru 2014. Tako da nema razloga da ne verujemo da će do tada i početi pregovori. Što se tiče izbora, gradski izbori će biti, koliko čujemo, u narednih 6 meseci, ako sam ja dobro pratila. A republički, to će možda bolje od mene da odgovori gospodin Babić, pošto njegova stranka će odlučiti o tome kad će biti republički izbori, ali isto iz onoga što pratimo, može da se stekne utisak da će i republički izbori biti istovremeno sa gradskim izborima. Što tiče izbornog zakonodavstva, dozvolite samo da kažem, i ovih zahteva za direktnim izborom gradonačelnika, mi te zahteve već duže vremena postavljamo. Recimo, 2011. smo u aprilu prikupili preko 570.000 potpisa upravo za decentralizaciju i za direktan izbor gradonačelnika. Taj predlog zakona stoji već, znači, 2 godine nešto u skupštinskoj proceduri. Mi ćemo sad ponovo pokrenuti inicijativu da taj zakon dođe na dnevni red, ali da ne ispadne da se taj zakon sad donosi samo zbog Beograda i trenutne situacije, stavit ćemo amandman da zakon važi godinu dana od dana usvajanja. Znači da se ne odnosi samo na Beograd, nego da se odnosi na sve gradove u Srbiji, jer svako bi trebalo da ima pravo da direktno bira gradonačelnika i da uz predsjednika Republike i građani Srbije dobiju pravo da još nekoga biraju direktno po imenu i prezimenu, ni na kakvoj stranačkoj listi, pa da se nakon izbora ne zna ko će biti na čelu nekog grada, nego da po imenu i prezimenu neko zaista odgovara građanima. Taj zakon je bio na snazi 2004. godine, koliko se sećam, slično predlogu predlozima, ali tako, pa je posle izmenjeno? Izmenjeno je tako da, evo, idemo svi sa listama, ne moramo sad da menjamo za Beograd. Treba promenimo generalno da se u Srbiji to konačno i uvede pravila. Dobro, danas je bilo milo turbulencija između, ajde da kažem, na sceni opozicije, između URS-a i Demokratske stranke. Vaša kolegica Kalanović je rekla ne mora da prikuplja potpise, mi smo već prikupili. Pa jesmo, pre 2,5 godine, ali tada nije bilo političke volje da se takav zakon donese. Hajmo da vidimo da li će biti sada političke volje da se konačno taj zakon usvoji. Dobro, većina zemalja u regionu ima slične zakone, onda sad da uključimo vas u razgovor. Čuli ste koleginicu Grubišić, kad je reč o ovim pitanjima, dobro, šta je stav sad Demokratske stranke u ovom trenutku? Kad je u pitanju konkretno izbori u Beogradu, Demokratska stranka smatra da nema potrebe čekati najavljenih 6 meseci da se ti izbori održe, posebno zbog toga što se čini da je razlog zbog kog se čeka to što stranke na vlasti, pre svega Srpska napredna stranka, kalkuliše
više sa terminom održavanja republičkih izbora i mi smatramo da građani Beograda ne treba da budu žrtve takvih proračuna bilo koje stranke. Očigledno je da većina u Skupštini grada Beograda ne postoji da se izabere novi gradonačelnik. Oni koji bi trebalo u toj većini da učestvuju su Demokratska stranka Srbije, pre svega nekoliko puta jasno rekli da u njoj ne žele da učestvuju i odmah nakon smene Dragana Đilasa se pokazalo da oni koji su to uradili su to učinili bez ikakvog jasnog plana, bez vizije, bez ideje šta dan nakon toga treba da se desi u Beogradu, čime su pokazali jednu veliku neodgovornost. Mi se zalažemo da ti izbori budu odmah. Mi smo predložili jedan paket zakona koji se odnose na te izbore, koji je nekoliko drugačiji od onoga što su predlagali Ujedinjeni regioni Srbije, jer ne predviđa samo direktan izbor gradonačelnika, nego i odbornika, za šta mislimo da je veoma važno, jer građani isto tako moraju da znaju ko su ljudi koji će ih predstavljati u skupštinama opština, a ne samo gradonačelnici. Čini mi se da je predlog URS-a svevremeno predviđao i direktan izbor predsednika opština, što neki stručnjaci za ustavno pravo tumače da naš ustav zabranjuje tako nešto, ali u svakom slučaju nismo čuli ni jedan valjan razlog zbog čega su ti zakoni koje smo predložili neprihvatljivi za vladajuću koaliciju, ukoliko zaista i jesu neprihvatljivi. Dobro, gospodin Stefanović je danas rekao da neće biti promjene izbornog zakonodavstva, a da će izbori biti održani. Ja bih voljela da čujem zbog čega. Zbog čega je problem da ne samo kandidati za gradonačelnike, nego i kandidati za odbornike pre svoje sugrađane izađu imenom i prezimenom, da pred njih kandiduju programe, da zatraže podršku od njih za stvari koje će da sprovode sutra kada budu izabrani i pomalo zabrinjava taj nedostatak argumenata. Kada su republički izbori, vanredni parlamentarni izbori, isto tako postaje očigledno ono što isto Demokratska stranka govori već mesecima, da ova vlada nema kapaciteta, nema sposobnosti, nema znanja da izvede Srbiju iz krize. Ekonomski pokazatelji, nadam se da ćemo imati prilike da govorimo o tome, jer to u krajnjem jeste najvažnija stvar u Srbiji, idu tome u prilog. Govorili smo da rekonstrukcija je jedno najobičnije zamajavanje građana. Vidimo nakon rekonstrukcije da to i jeste i dalje slučaj. Baš kao ni pre rekonstrukcije, ni nakon rekonstrukcije vlada nema ideju šta treba uraditi sa Srbijom. I to je zapravo osnovni razlog zbog čega ti vanredni parlamentarni izbori treba da se održe. Uz sada već vidimo konstantne tihe pritiske od strane Srpske napredne stranke na koalicione partnere koji očigledno onemogućavaju normalno funkcionisanje vlade. Evo, gospodine Rabiću, čuli ste. Činjenica je da je 24. septembra se pokazalo da postoji većina za smenu Dragana Đilasa i da je on pored legitimnosti izgubio i legitimitet u gradu Beogradu, i to je dobro za Beograđane, dobro zbog svih problema na koje je Srpska napredna stranka već godinama unazad ukazivala, od enormne zaduženosti grada Beograda, koje niko da nam konkretno kaže koliki je to dug. A neozbiljno izgleda kada šef poslaničke grupe Demokratske stranke pre nekoliko dana, valjda u nekoj pokušaju neke odbrane, izađe sa podatkom da je grad Beograd dužan 398 miliona evra, ako se zna da je Mirko Cvetković dokumentom na postavljeno poslaničko pitanje rekao je da 31. decembra 2010. godine grad Beograd 2010. godine, pre tri godine, grad Beograd bio dužan negde oko 470 miliona evra, da je nepunih 6-7 meseci nakon toga i tada gradonačelnik gospodin Dragan Đilas izašao sa podatkom o 568 miliona evra duga. Nikako da dođemo do da utvrdimo koji je to nivo zaduženja, pa do mnogih drugih koruptivnih stvari koje će, nadam se, nadležni državni organi i da utvrde. Što se tiče samih izbora u Beogradu, postoji
izborni kalendar. Postoji rok da do 24. znači mesec dana nakon smene gradonačelnika treba da se izabere nova. Ako ne postoji ta većina, postoji izborni radnje, izborni rok. Za to vreme će se formirati privremeno veće koje će preuzeti rukovođenje Beogradom. Nijedan interes grada Beograda ni Beograđana na taj način nije ugrožen i ne postoji neodgovornost, već preuzimanje odgovornosti prema gradu Beogradu i prema Beograđanima. Što se tiče republičkih samih, odnosno što se tiče samih uslova izbora, oni su za Srpsku naprednu stranku neprihvatljivi da se menjaju nekoliko meseci ili u samoj izbornoj godini. To je nešto što je trend i to je nešto što je već godinama unazad i izborima unazad stvar koju je radila Demokratska stranka, da je pravila uslove, da je pripremala izborne zakone kako je mislila da njoj u tom trenutku odgovaraju, kao što je promenila izborni zakon 2007. godine i kada je sa direktnog izbora gradonačelnika i predsednika opština prebacila na ovakav princip koji važi i sada i na ovakav zakon. Tada je verovatno prevladao strah Dragana Đilasa da izađe na direktan duel 1-1 sa gospodinom Aleksandrom Vučićem, pa je promenjen izborni zakon. Šta to tera sada Demokratsku stranku gospodina Đilasa da menja izborne uslove i izborni zakon? Mislim da to nije fair menjati uslove i zakon na nekoliko meseci ili u izbornoj godini. Što se tiče samih parlamentarnih izbora, opozicija nikako, ili dobar deo opozicije, Demokratska stranka nikako da artikulišete svoje zahteve, jer se dešava da pre podne, opet ću pomenuti kolegu Stefanovića, da pre podne Stefanović izađe i kaže da Demokratska stranka traži vanredne parlamentarne izbore, a da isto popodne, istog tog dana, gospodin Dragan Đilas izađe i kaže pa nije vreme za parlamentarne izbore, ipak će se tada ti neki tokovi zaustaviti. Što se tiče Srpske napredne stranke, mi smo zaista posvećeni reformi našeg društva, evropskim integracijama, posvećeni smo daljem rešavanju problema Kosova i Metohije, borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije, i to je naš prioritet. Naravno da bi se ti neki procesi izborima zaustavili ili delimično tih nekoliko meseci stopirali. Međutim, spremni smo da ukoliko opozicija zaista iskreno artikuliše te svoje zahteve, ukoliko misli da ova vlada nema legitimitet, ukoliko to neki izbori, a stalno ih imamo, bar su to neki lokalni ili pokrajinski, pokažu da ova vlada, odnosno stranke koje čine da nemaju legitimitet, vrlo rado ćemo vam izaći u susret i izaći na izbore. Mislim da je to u ovom trenutku neodgovorno, ali ja zaista ne isključujem ni takvu mogućnost. Tamo morate da artikulišete svoje zahteve. Evo, ključno, gospodine. Da probamo. Makar u ime jednog dela opozicije, verujem da će se koleginica Jerkov makar delimično složiti, da artikulišemo te zahteve ili ono što opozicija u ovom trenutku želi. Prvo, ja ne mislim da je potrebno, makar da mi koji se bavimo, da tako kažem, načelnom politikom, preterano večeras ulazimo u konkretna pitanja funkcionisanja lokalne samouprave ili gradske samouprave, kako je ova emisija izgledala na početku. Moram da kažem da mi to ne deluje naročito ozbiljno, da gospodin Babić jedno vreme govori o opštoj politici, parlamentarnoj politici, pred vikend komentariše situaciju u Vojvodini, nakon vikenda situaciju u Beogradu, da predsednik parlamenta, gospodin Stefanović, koga ste pominjali, znate šta, možda bi predsednik parlamenta jasnije shvatio šta su zahtevi opozicije u ovom trenutku, da pola radnog vremena ne provodi na stepeništu Skupštine grada, držeći političke konferencije za štampu, baveći se komunalnim pitanjima Beograda. Ali evo da krenemo od nekih stvari. Vi neprestano, gospodine Babiću, govorite o tome, o prezaduženosti Beograda. Ja ne znam kolika je ona tačno u ovom trenutku. Pretpostavljam da postoje zvanični podaci. Mislim da imamo podaci. Pravo da znamo. Imamo pravo da znamo, ali ajte gospodine Babiću, da se prvo dogovorimo oko metodologije. Ako u dug Beograda računate i dugove javnih preduzeća ili dugovanja javnih preduzeća i računate garancije koje su međuvremeno izdate i računate kamate na uzete kredite, ok, ako je to nova metodologija, ajde onda da računamo tako i javni dug države, odnosno centralne vlasti. Koliki je onda javni dug ove zemlje? Neće biti da je 19 milijardi, onda će biti nekoliko desetina milijardi. Ako govorite o prezaduženosti, evo jedan od, ja se nadam, zajedničkih zahteva opozicije, da utvrdimo kada će se promeniti
politika zaduživanja republičke vlasti. Vi ćete ove nedelje, danas je najavila uprava za javni dug, ta najaktivnija fabrika, nažalost, u Srbiji, da će ove nedelje izdati novu seriju državnih zapisa, odnosno obveznica, i zadužiti zemlju za novih 300 miliona evra. Meni ne deluje ubedljiv vaš politički razlog za nečiju smenu, ako niste spremni da isti kriterijum primenite i na nivou vlasti koju vodite. U ime Liberalno-demokratske partije sam zatražio sednicu odbora za financije Skupštine Srbije gde bismo razgovarali o tome kako je moguće da recimo u avgustu deficit budžeta Republike Srbije bude 260 miliona evra. Video sam da ste vi negde komentarisali da ćete podržati sve što je u skladu sa Ustavom. Hajde da ove nedelje napravimo taj skup, pa da onda možda pred građanima ili pred političkom javnošću razjasnimo a kako funkcioniše republička vlast za koju vi snosite najveću odgovornost. Pritom, ne razumem šta znači ta vrsta argumentacije, opozicija, ne, to smo slušali kad je bila rekonstrukcija, opozicija nema dovoljnu snagu da sruši vlast. To je notorna matematička činjenica, inače se opozicija ne bi zvala opozicija. Ja sam pažljivo slušao gospodina Vučića koji u jednom trenutku, čini mi se, najavio izbore i tako je pokrenuta ova lavina interesovanja javnosti. Bojim se da je on govorio o problemima u vladajućoj koaliciji koji bi mogli da budu osnov za izbore, a najavljujući navodno revolucionarne ili krupne reformske mere. I za opoziciju su to ključne teme, gospodine Babiću. Reforma PIO fonda, reforma drugih fondova, reforma sistema socijalnog osiguranja, zdravstvenog osiguranja, obrazovanja. To su ključne teme. Tema je, ako govorite o beogradskim sistemima, onda je 10 puta veća tema za sve građane ove zemlje. Kako, recimo, funkcionišu srpske železnice? Kako je moguće da će funkcionisati dugotrajno vlada u kojoj je s jedne strane savjetnik Štros-Kan, a jedan od najvećih državnih sistema koji jede najveće subvencije? Direktor tog sistema je osoba, gospodin Simonović, koja nema elementarne kvalifikacije da vodi sistem koji ima gotovo 19.000 ljudi i jede 140 miliona evra godišnje subvencije. To su ključna pitanja. Da prestanemo da stalno pričamo o formi, bit će izbori, neće biti izbori, ovaj izborni zakon, ovaj izborni zakon. To su forme demokratije, ali suština politike je ono zašto se zapravo zalažu političke partije koje su i ovde i deluju u javnom životu. Ja mislim da je vreme da o tome zapravo govorim. Ako mi dozvolite jednu rečenicu, pošto nisam zamislio da će ovo biti vid replika ovako, nego odgovor na postavljena pitanja. Velika razlika između grada Beograda i Republike i preuzimanje odgovornosti zadnjih godinu dana od formiranja vlade i odgovornosti bar što se tiče strane Dragana Đilasa 5 godina, a demokratske stranke mnogo duže u gradu Beogradu. I ne može tu da se stavi znak jednakosti. Ali upravo ono što je ova vlada Republike Srbije uspela da uradi, da ako se i zadužujemo se da bi se reprogramirali stari dugovi, dugovi koje mi nismo potrošili, koji nisu bačeni niz Savu. Postoji ozbiljna razlika između nivoa zaduženja za vraćanje starog duga i novog duga. Ali postoji ozbiljna razlika u ceni tih zaduživanja. Koja najmanje zavisi od Srbije. A sada ozbiljnošću koju pokazujemo, nadam se, i ubrzanim evropskim integracijama i perspektivom naše zemlje i našeg društva i mnogim reformskim stvarima koje nas zaista u budućnosti, bliskoj budućnosti očekuju i hrabrim političkim odlukama, postajemo zemlja koja sada u ovom trenutku dobija kredite koji su neuporedivo povoljniji nego što su to bili. Gospodine Babiću, dobrim delom nije tačno. U proteklih nekoliko meseci, izvinjam se Aleksandru, u proteklih nekoliko meseci svaka nova emisija državnih zapisa preko uprave za javni dug nosi veću kamatu i veći trošak. I to su notorni podaci uprave za javni dug. Gospodin Babić očigledno ne priznaje podatke uprave za javni dug, jer upravo ta uprava za javni dug, radi se o upravi za javni dug ministarstva financija, koja je jedina nadležna da saopštava takve informacije, je dala informaciju da je od kako je Dragan Đilas, gradonačelnik Beograda, Beograd je zadužen za 315 miliona evra. Istovremeno investirano je više od 1.300.000.000 evra u različite projekte u gradu. Vi ste, gospodine Babiću, za godinu dana svoje vlasti Srbiju zadužili za 4 milijarde evra. I koliki je dug grada Beograda? Hajde, prosvetlite nas, molim. Gospodine Babiću, vi ste za prethodnih godinu dana zadužili Srbiju za 4 milijarde evra, a investirali ste 260 miliona evra. To su stvari o kojima treba da pričamo. Vi ste nasledili vlast sa 15,5 milijardi evra javnog duga.
I sada smo pre nekoliko dana iz vlade čuli najave da će do kraja godine ta cifra dostići 21,5 milijardu evra. Vi ste time Srbiju učinili rekorderom u rastu javnog duga, zato što javni dug u Srbiji se povećao za 25%, a u ostalim evropskim zemljama u proseku 2,5%. I ne samo to, nego sada imamo novinu u ekonomskoj politici da se krediti najavljuju kao investicije. Mi ćemo dobiti investiciju u bilo koji segment privrede uz vrlo povoljne kamate. Ja ne znam da li vi vidite razliku između kredita i investicija, ali to su neke stvari o kojima moramo pričati. Drago mi je da pričate o javnom dugu Beograda, ali hajde da pričamo o javnom dugu Srbije, hajde da pričamo o onome za šta se te pare troše. Vi kritikujete Dragana Đilasa zato što je suviše platio most. Koliko je mostova napravljeno u Srbiji? Koliko je napravljeno čega u Srbiji? Pa ni za taj most ne znamo koja je završna cena. Ja sam inženjer i postoji razlika između projektovane cene i cene izvedenih radova. Da, ali ona ne može da premaši postoji više izvedeni od izvedenih radova. Postoje izvedeni radovi, gospodine Ali ne mogu Babiću. I oni mogu da budu do nivoa od 5 do 7% u odnosu na projektovanu vrednost. A ja pretpostavljam da gospodin Babić rečeo može da sazna koliko košta most od svojih koalicijskih partnera iz SPS-a. Nema potrebe da mi od ove ovde govorimo od ola sada. Ali ne Đuriću, možda i vas pitamo gospodine Đuriću, možete vršili vlast sa Draganom Đilasom do pre godinu dana. Ako nađete vremena od predsednikovanja Vaterpolo Savezom, onda možete da me pitate odmah i za tako konkretne stvari. Ja sam spreman da o tome... Ali vi ste, gospodine Babić, rekli interesantnu stvar. Vi ste rekli, prvo ste priznali da nema većine za izbor novog gradonačelnika u Beogradu, jer o godini nakon izbora vi govorite... Vi o godini nakon izbora govorite kao o izbornoj godini. Što znači da se pravi apsolutno bez ikakvog plana. I kada ste govorili o našim zakonima, rekli ste... A da li bi taj plan prouzrokovao da vi to zovete prekomponovavanje? Gospodine Babiću, bilo šta vi nameravate da uradite kako u Beogradu, tako u Srbiji. Osim novih zaduženja, ni jednu jedinu meru mi nismo čuli, ni od kada. Pa mislim da bi zaista vi trebali da budete poslednji koji će pričati o nekim rekordima u zaduživanjima, u nekim rekordima u nezaposlenosti, u nekim rekordima u nezaposlenosti, jer čini mi se da je 2008. godine, kada je vlada Mirka Cvetkovića preuzela odgovornost, nezaposlenost u Srbiji je bila 13%. Meni se čini da je 2012. bila manje nego sada. 2012. je bila preko 26%. A sada je veća. Sada je 24,1%. Gospodine Babić, vi možete gledati informacije. 1%. Nemojte, Zavoda za statistiku. Vrlo rado ih gledam, ali ih upoređujem na pravi način. Evo, doključim, molim vas, sam malo i u razgovor gospođu Grubišić. Čuli sad jedan deo polemike koje se odnosi na ove tekuće pitanja kad je reč i u zaduženju. Jesu, samo pošto gospodin Đurić znam da prati državne subvencije javnim preduzećima, pa znate li da subvencije grada Beograda gradskom saobraćajnom preduzeću iznose baš onoliko koliko Republika Srbija daje železnicom. Tako da... Mada je malo važniju i čak i u ovakvom stanju, bez namere da branim bilo koga, ipak gradski saobraćaj funkcioniše nešto bolje nego železnica u Srbiji, ali se funkcioniše, ali to je jedna slažem se da je taj model dugoročno neodrživ. Naravno da je neodrživ, da grad subvencioniše gradsko saobraćajno preduzeće, to postoji u mnogim gradovima, ali da taj iznos bude jednak iznosu koji ova država daje za železnice, to već nije u redu, ali dobro. A da nema ni mnogo železnica koje se kreću u ovom brzinu. Da li država daje premalo za železnice ili grad daje previše za gradsko saobraćajno? Pitanje je rezultata. Pa razlika između grada i države je očigledna. I razlika između železnica Srbije i javnog prevoza u Beogradu. Što se tiče železnica, vozi je brže išao u doba Marije Terezije nego što ide danas, ali to je problem više decenijski i ostaće verovatno. Evo, imali smo sad rekordno putovanje od Beograda do Bara od 23 sata, pa biće 32, pardon. Permutovala sam, biće toga još. Dobro, to je više decenijsko nasleđeno održavanje sveg ostalog i ne možemo sad reći da je to sad proizvod ovog ili ovog. Pa jeste, ali ćemo valjda prestati da subvencionišemo. Mada, izvinjam se, nije skroz do kraja tako. Prva pruga od Beograda do Niša je napravljena
pre 130 godina uz ogromne probleme, slične afere kao danas za 3 godine. Dakle, nije baš ni da je uvek bila takva tradicija ove zemlje ali da nešto ne možemo da napravimo. 200... Znači, ne ide nam sa železnicama. Ali grad Beograd kupio 200 novih autobusa i uveo 25 novih linija. I to ima i razlike koji je efekat tih subvencija koje se daju. Ima razlike kad biste svaki dan išli tim istim gradskim saobraćajem, videli biste kako to lepo izgleda. Nije, postoje ljudi nije koji to čine, a ne postoje ljudi postoje, koji rado koriste železnice Srbije sigurno. Činim to, pa nije baš da uživam, ali i to je isto više decenijski problem. Uopšte nemam nameru da kažem da je to sad poslednje godine, ali nadamo se da će se popraviti. Jednog dana, evo kad taj famozni metro dođe, pošto je obećavano i poslednji mandat je započeo gradonačelnik, rečimo da će do kraja njegovog mandata bar jedna linija biti. Naravno, toga nema ništa. Mi nemamo para za taj metro i naprosto te velike projekte poput i onoga Beograd na vodi. Ja bih radije da vidim Beograd sa vodom, da svi delovi Beograda imaju vodu i kanalizaciju u 21. veku. To je za mene veći prioritet od metroa koji će možda biti, a možda i neće. Zato što tek studija izvodljivosti urađena, mi para dobro, veliki projekti, i nove kredite svakako jesu da uzimamo, nema. Koji grad ne može sam da realizuje, posebno ne grad kom se oduzimaju rizikujemo, konstantno sredstva. Rizikujemo danas gospodin Đurić ponovo opomene da ulazimo, ne, sada po dubini, ali možemo da govorimo i o Apexu, možemo da govorimo i o Bus Plusu, možemo da govorimo i o BVK Beogradskom, kao što je gospođa Grubešić i rekla i o nenamenskom trošenju tih sredstava, možemo da govorimo o tri puta skupljim delovima. Da možemo, možemo da govorimo, ali o mnogo velikim nepravilnostima. Ja ne želim da budem ni sudija, ni advokat. Ali ipak iznosite ne želim da budem ni sudija, neka to institucije sistema to rade. Tako da nema ono što jeste problem. Sad zanimljivo jesu te najave izbora, ne samo na lokalu, ne samo, ajde da kažem, pokušaj i najave izbora i u Vojvodini. Pa to gospodina Babića on najavljuje. Pa dobro, sve je moguće. Srpska napredna stranka je davno artikulisala pa, najave izbora, takve stavove i takve. Najave izbora takve. I u Republici, ali tako, a u sve to vidimo i osnivanje raznih izbornih štabova. Socijaldemokratska partija Srbije formirala štab za Beograd. To znači da će sigurno biti izbori. Čim su oni formirali izborni štab? Gospodin Babić je najavio da izborna godina. Sad mi je jasno da će biti izbore. Vi mislite da oni znaju? Oni znaju, sigurno. A, dobro, formiranje Beogradske građanske inicijative, gde ste i vi, uz, ajde kažem, i druge ličnosti, je li to najavio izbora? Ne, ja sam potpredsednica Ujedinjenih regiona Srbije. Na preskonferenciju sam otišla da podržim Beogradsku inicijativu u ime Ujedinjenih regiona Srbije. Tako da sigurno ne mogu da budem i tamo, i jamo, i svuda. Zna se gde sam. I koju funkciju obavljam. Sad sam se vratila i u parlament, zamenik sam šefa poslaničkog kluba, tako da i dalje ću podržavati sve dobre inicijative, baš kao što su Ujedinjeni regioni Srbije podržali slične inicijative u drugim gradovima Srbije, tako i sada podržavaju Beogradsku inicijativu. Dobro. Hvala, nisam ništa drugo ni mislio. Ja sam... Ne. Taman posle imaćete prilike, pozovete nekog člana Beogradske inicijative, pa da dođe u emisiju, recimo Zorana Ostojića, i moći ćete razgovarati sve i da pitate sve što vas interesuje. Dobro. Nije ni to sporno. Evo, zamolio bih režiju, ako smo mogućnosti da pustimo jednu anketu sa građanima, koleginice Jovane Manić, pa da eto to proposle prokomentarišemo. Ako je prilog spreman, mogao bi da krene. Ove nedelje naše sugrađane pitamo imaju li poverenja u političke partije, izjave političara i da pogledamo šta su njihovi odgovori. A politična sam i ne verujem im. Uglavnom ne. A ko može njima da veruje kad instrukcije dobijaju sa svih mogućih strana? Definitivno ne. A zavisi kako kojim političarima. Ne verujem. A zbog čega? Pa zato što ništa nisu ispunili što su obećavali. Naravno da ne. Zbog čega? Zbog toga što su prekršili sva obećanja do sada. Stoji li neko ko je ispunjeno? Ne. Pa, slabo da vam kažem. Ne verujem. Uglavnom ne. Zbog čega? Uglavnom ne. Pa, sva ova situacija koja nas je zadesila, mislim da je to zahvaljujući njima. Ovima sada, da. Čime ste zaslužili vaše poverenje? Pa zaslužili su zato što su počeli po svom radu. Naprimer, vidite potpuno napredak i kako
sistematski rad. Kod Vučića se to primećuje. Ne. Što? Zato što nam se plaši. Prevaranti ili najbitni. Svi se bore za vlast. Kako možemo da im verujemo u kom i društvu danas živimo? Puno obećavaju, a na kraju od onoga što obećaju ne bude ništa i onda počnemo da se smejemo ili da plačemo. Čuli smo kratku anketu šta naši građani govore, to jeste isto jedna od tema, izborna obećanja, izborna, tako, postizborna ostvarenja, ali to ćemo, ajde, jednom prilikom kad dođe i kampanja potpuna, tako je možemo... Pa ne, sada... mislim da je sada možda vreme da tako. O tome pričamo, zbog toga što ovo jeste jedan od tih trenutaka kada zapravo postoji najveća razlika između onoga što su sada vladajuće partije, pre svega Srpska napredna stranka, govorila u kampanji onoga što govore ili rade ili pokušavaju da rade sada. I ja pritom, naravno, ne mislim da većinu onih stvari o kojima su govorili u kampanji treba da rade sada. Bolje je što se neke stvari promenile, ali mislim da je generalno za srpski politički sistem, a onda i za odnos građana prema nama, to jeste važno pitanje, zapravo da jednom postavimo elementarna pravila. Ipak je prevelika razlika ako političke stranke koje danas čine vlast gotovo psuju MMF u izbornoj kampanji. U tome je znatno blaža bila Srpska napredna stranka, ona je izbegavala da saopšti jasan stav o MMF-u pre godinu i po dana, ali recimo SPS, PUPS, gospodin Dačić posebno, a da je danas... Kako mislite psuju? Pa, znate, ja sam rekao skoro psuju. Dakle, snažan povik nje MMF-u je gotovo pa psovka. A danas... Zapravo, jedan od bivših šefova, jedan od ključnih ideologa novije politike MMF-a bude savjetnik u toj vladi, kod tog istog premijera, kod tog istog gospodina Krkobabića i da govorimo, ili da vlast govori o nekim ozbiljnim reformama. Možda je savjetnik promenio svoje stavove. Ja neću nikada napasti ovu vlast sa populističkih stanovišta. Dakle, ja danas ne kažem da ne treba raditi reformu PIO fonda, samo kažem da bi možda građanima na koje će se ono odnositi, a bit će teško ako bude... Ako imate ambiciju da je ozbiljno sprovedete. Možda bi im bilo lakše da se u taj proces uključe, da to ima čovečni lik, kako su danas rekli neki sindikati, da ste o tome jasno govorili pre godinu i po dana, da ste za takvu politiku potražili podršku i da onda danas sprovodite reforme. Zbog toga ja između ostalog verujem da ćemo brzo na velike ili parlamentarne izbore, zbog toga što su tako veliki ti unutrašnji nesporazumi unutar vladajuće koalicije oko ključnih reformskih poteza i pritom ne mislim samo između recimo SNS i SPS-a. Mislim i u okviru same Srpske napredne stranke ili onih krugova koji njoj na neki način pripadaju. Vi imate ozbiljne ideološke razlike u samoj vladi. Vi imate gotovo ekstremne liberale ili one koji se zalažu za prilično otvorenu tržišnu privredu. Imate prononsirane komuniste u vladi kao što je gospodin Vulin, koji se sada sva sreća bavi nekim drugim pitanjima, pa možda nema mnogo vremena za ovo. Imate stranku koja je tako otvoreno protiv reformi u ovom sektoru kao što je PUPS i imate neke stranke čije su ideološke pozicije, a onda i praktične prilično nedefinisane. Da li tako u što, zaista mi, kada gospodin Đurić govori o podelama u Srpskoj naprednoj stranci, me malo čudi, ako se podsjetimo da recimo za protekli godinu dana iz poslaničke grupe LDP-a ili sa liste LDP-a, koliko ljudi otišlo? Ja mislim koliko da vi ne razumete je, kontekst reči je, podela o kojoj sam ja govorio. Koliko grupa je otišlo? Koliko ljudi je napustilo LDP? I zbog čega je napustilo LDP? Da bi vi nešto imputirali Srpskoj naprednoj stranci na nekakvim podelama. Da li mi imamo različita razmišljanja? To je demokratsko načelo, to je pravilo, tako ne, i treba kako da bude. Ćete politiku sprovoditi, to je pitanje. U jednoj porodici imate različite razmišljanje. Nemojte, molim vas da stranke jednačavate sa porodicama, zato, to je vrlo, zato, to je vrlo opasno poređenje na granici, kada govorite, na granici kada govorite fašizma. Kada govorite o vlasti koja je polivalentna što se tiče razmišljanja i liberala i komuniste, pa izvinite, molim vas, do pre godinu dana ste vi vršili vlast u Beogradu u sličnoj takvoj konstelaciji snaga. I tada vam to nije smetalo. Tada je to bilo demokratsko. Bitno je kakvu politiku sprovodite. A nekako načelno... A tada je bila homogena politika, a ovo sada nije homogena politika. Nije bila dovoljno homogena. Ja nemam problem da pokazam. Gospodine Babiću, da nesporazum proističe iz toga što mi ni jednu konkretnu stvar nismo čuli. Osim opštih mesta, mi nismo čuli ni jednu meru. Kada je Lazar Krstić
izabran za ministra u onim retkim trenucima kojima smo mogli da ga čujemo da se obraća javnosti. On se zadržavao na opštim mestima kao što su smanjiti potrošnju, povećati prihod, da stegnuti kaiš i doći na zelenu granu. Mislim, to su ovako stvari koje ne ulivaju baš građanima problem. Jer mi nismo čuli šta znači. Šta znači smanjiti potrošnju? Gde smanjiti? Onda sva treća smo ga dobro da smo ga i da ste ga izabrali za ministra, a da niste prethodno čuli šta on tačno namerava da radi. Šta znači smanjiti potrošnju? Gde će se tačno smanjiti potrošnja? Šta znači reforma penzionog sistema? Da li možemo da čujemo kako to nameravate da povećate prihode? Ja kažem odakle potiču. I od gospodina Mirka Cvetkovića, kada je postao ministar financija ili predsednik vlade, voleo sam da je tako nešto, da smo čuli od njega, ali nismo čuli, osim najava zaduženja. Gospodin Vučić, kao način da se izađe iz krize, nudi pozajmicu od 2-3 milijarde evra od čeka. Da li vama to zvuči kao ozbiljan plan da se Srbija izvede iz krize? A šta je vaš plan? Šta je vaše? Demokratska stranka je izašla sa planom u svim oblastima života. Nezaposlenosti, je li to plan? Ne, to realizacija. 26-28 u godinu dana. Da li ste pogledali rast javnog duga od te 2008. godine do 2012. godine? Gospodine Babiću, sa 15,5 milijardi javnog duga ste nasledili, je ravna linija, ma koliko vam se to dopadalo ili ne dopadalo. Za godinu dana ćete doći do 21,5 milijardi. Nema čarobnog štapića, ali postoji amortizacija svega onoga što ste uništavali u ovoj državi generacijama. Očekujemo bolji život koji ste najavljivali ste, gospodine Babiću, u kampanji 10 milijardi evra investicija. Gospodin Babić ipak prelazi neke granice. Šta znači ta optužba? Ja možda mogu da se složim sa tim da je vlada Mirka Cvetković u ekonomskom segmentu radila dosta dobro. Šta znači uništavali ste... Dosta dobro. Dosta loše. Šta znači uništavali ste ovu zemlju decenije? Kada neko ostane bez posla, to znači uništavali ste. Kada neko ostane bez posla... A u vašem kraju bez posla generacije, ostalo je 40. Generacije, gospodine Babiću, znači više decenije. Dakle, nemojte da se vraćate na politiku koja, vašu politiku, koja je kulminirala slomom ove zemlje krajem 2000. godine. Koliko godina demokratska stranka ima odgovornost za vođenje ove države? Pet. Koliko vrši vlast? Nemojte, molim vas, tim konstrukcijama preuzimamo odgovornost, oni su imali odgovornost. Sajde da govorimo na jasnom srpskom jeziku. Koliko su godina vršili vlast? Izgubili su izbore nakon što su vršili vlast. Prošlo je 15 meseci. Da li možemo da govorimo malo za budućnost? Ili ćemo neprestano da se vraćamo na tu situaciju? Ja vas razumem. Ja sam sa tih pozicija kritikovao i vladu Mirka Cvetkovića protiv svih budžeta njenih glasao, ali je prošlo dovoljno vremena da vi više ne možete kao jedini argument... Hrabrost je i reformski je napraviti i prihvatiti briselski sporazum i dobro ga implementirati. Nešto što su neke prethodne vlade imale šansu da to... Zašto meni govorite? Ja sam bio protiv barikada. Pitali ste me za koje ste urađeno. Sada nećete i ne želite da čujete šta je. Govorili smo o ekonomskoj politici. O ekonomskoj politici. Evo da vas vratim ponovo. A hoćete da kažete da to nema veze sa ekonomskom politikom? Da li možete da nam kažete kada počinje vaša... Kada počinje vaša vlada? Ka evropskim integracijama. Naravno da ima veze. Naravno da ima veze. Naravno da ima veze. Imalo je veze nikada srpska... I borba protiv korupcije ima veze sa ekonomijom. Gospodine Babić, možete 45 puta da ponovite. Ja ću sačekati. Naravno da ima veze. Imalo je veze sa srpskom ekonomijom situacija na Kosovu kada ste pravili barikade. Pravili smo barikade. Podržavali ste politiku barikade. A u čijim rukama je bila testera za te iste balvane? Dakle, podržavali ste... Borka Stefanovića, podržavali ste politiku barikada na severu Kosova i srpska ekonomija je zbog toga izgubila za tih nekoliko meseci nekoliko desetina miliona evra. Da, dok je trajala čuvena bitka oko fusnote, država je bankrutirala. To je tako bilo, ali hajte, šta ste hteli da... Dobro, ono što je činjenica kada je reč o ekonomskim pitanjima, ekonomskoj politici o kojoj govorimo, znači novi ministar Krstić, prethodni ministar je bio Dinkić i velikim djelom ste rekli da je on nastavljač svih maltene ideja, tako Dinkića i Ulca. U kojoj meri sad stojite za toga? Šta znači to stezanje kaiša, ono što smo i pitali? Pa to čekamo da vidimo. Ja očekujem da rekonstruisana vlada uradi sve ono što smo čuli, sva obećanja, te, citiram, bolne, teške reforme, ali bojim se da naprosto nemam podrške u samoj vladajućoj koaliciji za tako nešto. Hajde, nek me neko ubedi da je na te bolne, teške rezove, reforme, da su spremne stranke koje
naprosto nisu bile spremne od kad postoje da nešto konkretno urade u ekonomiji poput SPS-a ili PUPS. Da vidim kako će izgledati novi zakon o radu. 4 godine je Rasim Ljajić vodio taj sektor, nije doneo nikakav novi zakon o radu, sada je to u rukama PUPS-a, da li će oni to doneti, da vidimo pa ćemo ocenjivati. Znači ništa unapred, za sada su samo najave, da vidimo kako to jako lepo zvuči da se za trećinu smanje porezi na zarade, ali znate šta, u Evropi jedino Irska ima ispod 50% nameta na plate, tako da Nemačka ima 99%, Belgija ima 125%, to bi bilo idealno i stvarno bi rasteretilo poslodavce, ali onda treba odgovoriti kako će se nadomestiti te nedostajuće 2 milijarde u budžetu. Znači, to su neke stvari koje očekujemo, o čemu ćemo raspravljati, razgovarati. Znači, apsolutno nemamo ništa protiv i dovođenja i stranih eksperata, i savjetnika, i naših ljudi koji su uspešni bili na polju da sad rade. Treba dati šansu svima. Dobro, ono što... Ali sačekat ćemo da vidimo konkretne mere, da vidimo kako će izgledati, da li će biti još jedan rebalans ili će samo predlog novog budžeta, da dođe ministar privrede sa svojim predlozima, pa ćemo onda o tome razgovarati. To je jedno od ključnih pitanja, da li će biti rebalans. To niko u ovoj zemlji ne. Treći rebalans i četvrta poreska reforma za godinu dana. To je, pa bolje nego ne činiti ništa. Znači, ali... Ali to je kriva demokratska stranka. Nije poreska reforma ključna u ovoj zemlji. Ne rešavaju preslaba je osnova i poreska reforma budžeta. Ne rešavaju nezaposlenost. Mislim, to naprosto reći vam svako ko se makar malčice razume u ekonomiju. Srbija ima poprilično solidan poreski sistem, još sa na kraju sa ovom uvedenom nultom tolerancijom prema neplaćanju poreza, Srbija zaista ima šanse da... Prema nekima koji ne plaćaju porez. Prema nekima ima tolerancije. Za neke prijateljske kompanije, ali... Bože moj, i to će se valjda rešiti. Srbija zaista ima šanse da brže krene napred. U julu mesecu je imala rekordan izvoz, istorijski rekordan izvoz, 1.200.000.000 evra. To su sve znaci da neke stvari mogu i treba da se naprosto poguraju, da mi dođemo na tu zelenu granu. Ali treba za početak, evo, gospodine Đuriću, vama šlagvort, da prestanemo da subvencionišemo i proizvodnju, i proizvođače, i potrošače, jer to ni jedna država na svetu ne može da radi koja je 100 puta bogatija od Srbije. Da ću se ja složiti sa tim, ali postoji neka nova pitanja. Signal je dat za... Ali evo, sačekat ću ka pitanja, nekako mi dala kao da ovo je postoje tri voditelja. Neće. Nije takav problem, nego prosto... Neće biti propitivanja, gospodine Babiću, nisam to mislio. Mislim, postoji jedno važno... Mi se stalno, svi, ja mislim, na političkoj sceni, vraćamo na neka pitanja koje u jednom trenutku nismo rešili, onda pokušavamo da ih rešimo modelima koji su možda bili karakteristični za to neko prošlo vreme. Velika je sada rasprava, očekuje se tek velika rasprava o zakonu o radu. I ja vidim da ona kreće u pravcu lakšeg otpuštanja, težeg otpuštanja, otpremnine dozvoljenosti, dužeg vremena trajanja ugovora na određeno, koje je sad samo 12 meseci. U međuvremenu se javio jedan problem koji je ovde dosta ozbiljan, a ja mislim da o njemu moramo da pričamo. A to je, ja se zalažem za to da, recimo, maksimalno trajanje ugovora na određeno, kao jedan od metoda liberalizacije, podizanja dinamičnosti našeg tržišta rada, bude produžen. Recimo, na 3 godine. To je LDP govorio u svom izbornom programu. Ali postoji jedan krug pitanja koje takođe moramo da rešimo. Recimo, ko će ljudima koji dobiju ugovor na 3 godine dati kredit u ovoj zemlji sa ovakvim nameštenim bankarskim sistemom, sa ovakvim... Bolje da ne uzmemo kredite. Nije bolje, ali ako danas ne rešimo ili ako sad ne razgovaramo o tome, nećemo moći za 5 godina. Da ne pričamo uvek na nivou jeste PUPS za, ovi su socijalisti, ovi su liberali, ovi su za subvencije, ovi su protiv subvencije. To bi, recimo, bilo područje gde možemo da razgovaramo i gde bi na neki način bile ublažene te ponekad besmislene oštrice koje postoje pred nama. Ne mislim na ovo kad mi gospodin Babić zameri što tweetujem. Ja mislim da to
svoje angažovanje u vatru. Ali to je, bravo, gospodine Babiću, tu je ozbiljna razlika. Ja tweetujem u svoje vreme i za svoj novac, a vi koristite jedan javni resurs za koji ja mislim da ne, ja ne bi trebalo. A ja to radim bez novca i koristeći svoje vreme, a ne postoji radno vreme. Ako uspete da mi dokažete da ste samo kao profesionalac došli na to mesto, ja ću se složiti. Apsolutno, apsolutno, to možete da po zakonu o dostupnosti informacije od javnog značaja da uputite pitanje i prema Vaterpolo Savezu Srbije i prema bilo kome ko može tako nešto. Ja samo mislim da to nije dobar ako mi ne verujete na reč, moje angažovanje u okviru Vaterpolo Saveza Srbije, verujem da je tako i u mnogim drugim savezima, je apsolutno bez ikakve nadoknade. Ali nije dobar primjer da političari budu na čelu sportskog saveza. Ja mislim da je bolje da kupimo kartu i da gledamo. Nisam vas čuo da ste to zamerali gospodinu Draganu Đilasu na mestu predsednika Košarkaškog saveza Srbije. Gospodinu Đilasu i posebno Vuku Jeremiću, verujte. Mislim zbog nekih ličnih animoziteta prema Vuku Jeremiću. Nemam nikakve lične animozitete prema Vuku Jeremiću. Kako bih mogao protiv predsednika sve? Ja bih voleo... Mislim, stvarno da ne pokrećemo periferna pitanja. Dobro što su pokrenuta ta pitanja i otpremnina. Jer Srbija... To će biti veliki problem, da li ima novca za otpremnine, nema novca za otpremnine. Ima zato što je rebalansom povećan fond za otpuštanje radnika, smanjenje ove zahteve za otpuštanje. A to je da ne postoji baza podataka svih ljudi u Srbiji koji su zaposleni u javnom sektoru. Na bilo kojem nivou. Od opština, mesnih zajednica, opštinskih javnih preduzeća, državnih javnih preduzeća, državnih upravo, nikoga. Ne postoji ta baza podataka. A onda se dešavalo, možda se dešava i sada, da neko uzme otpremninu iz opštinskog javnog preduzeća, pa pređe u opštinu, iz opštine u ministarstvo, iz ministarstva ide tako na taj način šeta i da na taj način maltene pravi svojevrstan biznis. Šta, uzme nekoliko otpremnina? Pa naravno, apsolutno, pa dešava. Apsolutno. Ako se pored nečijeg imena ne upali crvena lampica za svaki sledeći put kada aplicira za tu otpremninu, mi smo u problemu. Ako nemamo bazu podataka, ako nema tamo gde se pali ta lampica... Nego prevelik je javni sektor i onda ljudi pokušavaju stalno da kruže. Ja se slažem sa gospodinom Đurićem i to je konačno smo na pravom putu. Prevelik je javni sektor. I zbog toga neodrživ je javni... Ovoliki javni sektor je neodrživ je pritisak na javni sektor. I tu ne pričam samo o partijskom zapošljavanju kojeg je bilo uvek. Uvek je bilo tog pritiska za partijsko zapošljavanje. Neodrživo je više da država može da primi bilo koga i bilo šta. I zbog toga je jedna od predloga, iako to verujem da gospođa Jerkov ne želi ni da čuje, i ono što je gospodin Vučić i najavio, da više u javnom sektoru ne smemo da primimo nikog. A evo, gospodine Babiću, vaša stranka... I da bude konsenzus oko toga. Sada će biti vaša stranka zaposlila ne znam ti koliko, a sa druge strane, onda kažete da je povećana nezaposlenost. Uprkos tome, gospodine Babić, nažalost, uprkos tome... Ne paše se to i ljudi vam ne veruju. Uprkos tome što ste zaposlili više od 10.000 svojih stranačkih kolega nezaposlenost povećana. Ja bih voleo da navedete imena i prezimena njih 10 i to gde su zaposlenosti. Gospodine Babić, ja sam... A ne 10.000, onako paušalo. Ovo je veoma važno, zato što je ovako. U Novom Sadu, odbornička grupa Srpske napredne stranke, kako ste uspeli da 2008. godine imate 13%. Gospodine Babić, ako biste saslušali, pošto ste rekli da navedem, ja ću vrlo rado da navedem. Ako vi hoćete da mi odgovorite na pitanje kako ste uspeli da 2008. godine nezaposlenost od 13,6% dovedete na više od 26% za samo 4 godine. Onda ćete možda moći da se kvalifikujete da govorite o nezaposlenosti. Ja ću vam reći tako, sad ja ne znam ko je kvalifikovan i tako manje važno. Postoji, gospodine Đuriću, tamo gde je bila odgovornost i gde postoji odgovornost. Neko ko je pokazao kako se fabrikuje nezaposlenost u Srbiji, ne može da... Evo, ja ću vam da čujemo red. Evo, da čujemo. Neke druge stvari. Pitali ste me za primere. Odbornička grupa Srpske napredne stranke u Novom Sadu, odakle ja dolazim, više od 80% odborničke grupe je zaposleno u novosadskim javnim preduzećima nakon izbora.
To je isto slučaj i sa onim kandidatima koji nisu izabrani u Skupštinu grada Novog Sada. Ukoliko želite, ja ću vam dostaviti podatke pa da vidite kako se to u Novom Sadu sprečava rast broja zaposlenih u javnim preduzećima. I Novi Sad je samo jedan od mnoštva gradova u kojima se to desilo. Kada se to sve sabere, kada se to sve sabere, to je više od 10.000 ljudi koji su zaposleni u javnom sektoru. Mnogo je manja šteta. I sada šteta govorite o sprečavanju zapošljavanja u javnom sektoru. Ta matematika pitanju koju vodite. A što ste radili sve ove godine? MEF-om kad dođe koji traži da se otpusti višak zaposlenih iz javne iz administracije, to je nekoliko desetina hiljada ljudi. Šta to je u skladu sa najavljanjem i stezanjem kajša. Da li ćete otpuštati ljude, gospodina Babića, iz javnog servisa? Svih ovih godina... Iz javnog servisa, iz javnog sektora. Su zapošljavani ljudi u javnom sektoru, u javnim preduzećima, na lokalu, u Republici i sada MMF će kao jedan od uslova za aranžman da postavi to pitanje, pored zakona o radu, reforme penzionog fonda i tako dalje. Ko je spreman na tako nešto? Gubljenje vremena pitanje... uvek donosi neke nove troškove. Gospodin Babić je rekao da je jedan od predloga da se više donese odluka da se više niko ne zaposli. Ja mislim da je to pogrešan pristup. Ja mislim da sada ima previše zaposlenih. Probaću da vam objasnim. Pa možda onda nećete baš tako da se smijete. Dakle, vi tako konzervirate postojeće stanje, gospodine Babiću. Dakle, one koji su u javnom sektoru loši su, a takvih je mnogo. Ima i mnogo ljudi koji kvalitetno rade. Zapravo štitite gotovo neograničeno, a sprečavate da u javni sektor uđu neki drugi, mlađi, talentovaniji, obrazovaniji, bolji, neki od onih koji možda neće doći po partijskoj osnovi. Takav jedan pristup je, čini mi se, bio i negde na sredini mandata prošle vlade, kada je bilo jedno smanjivanje od 10%, a bez jasnih kriterijuma. Ja mislim da je drugačiji model bolji, da postoji paralelno proces smanjenja javne uprave u nekim segmentima, a modernizacije u drugim, gde bi mogli ljudi slobodno da se takmiče na nekoj vrsti tržišta. Ali mislite, gospodine Đuriću, javna uprava nikad nije potpuno otvoreno tržište. Gospodine Đuriću, da će neko, kao što kažete, kvalitetan, pun znanja, pun iskustva, da dođe da radi u javnom sektoru sa ovakvim nivom plate? Pa ja mislim da ako kažete ovako, ako ne idete za populizmom i ne držite te plate, recimo, u javnim preduzećima na niskom nivou, nego ako kažete onaj direktor... Drže se na ograničenom nivou za razliku od nekog perioda kada su bile plivajuće. Dakle, gospodine Babić, ako kažete onaj ko u železnicama izabra na međunarodnom tenderu, uspe da smanji subvenciju za recimo 10%, to je 14-15 miliona evra, dobit će neku vrstu bonusa koji može da se meri desetinama hiljada evra. Ja mislim da će se na takav konkurs ljudi prijaviti i da je dobro za Srbiju da potroši nekoliko desetina hiljada evra, a da uštedi recimo 15 miliona evra i da će tako biti mnogo bolji direktor nego što je ovaj direktor koga sad držite. Mislim da ne pričamo o direktorima, pričamo o izvršiocima, o ljudima koji bi trebalo da... Pa ali na taj način kad se ne pričamo samo o direktorima, a da ako ćemo pričati o železnicama, možemo i da pričamo o smanjenju duga železnicama, što su železnice uradile recimo prema NIS-u, možemo da pričamo i o uštedama koje su napravile, možemo da pričamo da li je sjajno stanje u železnicama. Ako je to model upravljanja javnih preduzeća, ja moram da kažem da sam što da nije. Naravno da nije, ali da li mislite da posle jednog perioda kada su se krediti u Srbiji uzimali, a i gospođa Jerkov je i gospođa Grubešić su bile u parlamentu kada je recimo uzet kredit od 100 miliona evra i taj kredit je potrošen za nabavku lokomotiva. Gospodine Babić, davali ste i vi garancije Srbija gasa, ogromne kredite sa ogromne. Nemamo pruge, kupovani su. Evo, ja moram da kažem, gospođa Grubešić je junački pred parlamentom branila taj zakon s kojim ona nema veze. To je veoma je važno. Pokrivanje dugova Srbija. Nedavno su železnice isto tako uzele kredit za usklađivanje komunikacionih sistema sa evropskim standardima. Isto veoma potrebno. Ali da li, mene samo interesuje, kada dolazi taj dan kada Srpska napredna stranka preuzima odgovornost za ono što se dešava u zemlji? Nije dosta godinu dana, kada će doći taj dan kada će Demokratska stranka prestati da bude kriva i za to što ste vi za prvih 6 meseci ove godine realizovali samo 18% planiranih investicija? Kada će doći taj dan kada će Demokratska stranka prestati da bude kriva za to što se građanima šalju dupli računi
ceni za struju. Kada će doći taj dan kada će Demokratska stranka prestati da bude kriva za svaku kao vašu nesposobnost? Mešate stvari. I kada će doći taj dan kada će Srpska napredna stranka postati odgovorna za katastrofalnu ekonomsku situaciju? Verujem da će to biti onda kada bude završili nego 24 sporne privatizacije, kada se bude pokrenula odgovornost za sve ono loše što je učinjeno da to ostavimo ipak tužilaštvu. Ja bih vas molila ali onda ako ostavljamo tužilaštvu i saglasan sam da se i nikada to nisam radio. Mada upravo to činite, ali, kao i... Ali onda kada se ostavlja tužilaštvu, kome i treba da se ostavi, onda se kaže to je politički progon. Kažite samo gospodine šta vam, Babiću, kažite ljude samo šta u Kraljevu, vam odgovara. Ljude u Kraljevu. Da li vam odgovara kada se angažuju gospodine Babiću, da li vam je poznata... tipa Strauss-Kahna, kada ste naravno odmah... Pa nije bitno Strauss-Kahna, kako ću onda ste rekli ne trebaju nam oni, trebaju nam mladi stručnjaci koji su otišli u svet odavde. Kada je takav jedan doveden, jedan, više dovedeno i dat znak da Srbija postaje uređena zemlja gde ti ljudi mogu da se vrate, gde mogu da rade, gde mogu da primene svoja znanja. Nije vam odgovaralo ni ne kritikuje Lazara Krstića zbog njega samog, nego kritikujemo zbog toga što nije izneo nikakav plan izabranje za ministra. Zbog kada? Toga se kritikuje kada? Lazara Krstića. Pre nego što je izabran za ministra, recimo. Koji, pustite da li je ministar Demokratske stranke. Pa Demokratska stranka je izašla sa nekakvim planom da razumem, na izbore. Ali ne mogu da razumem pa se ovde pravi, od gospođe Jerkov Babiću. Da tako nešto traži, a da nikada to nisu primenili. Ne, gospodine kada Babiću. Kada ste primenili? Ko je to nakladna pamet? Govara zakon je izabran o ovakvom izbornom sistemu na lokalnim izborima, sada nam ne odgovara. Za koji ste isto tako i vi glasali, je Ustav nametnuo da se taj zakon izbor. Promeni. Zašto ste ga promenili? Gospodine, znači, samo se jednom dogovorite sami sa sobom. Zašto je Ustav tako nametnuo za koji ste i vi glasali? Između ostalog. Šta je nametnuo? Da se predsjednici opština biraju u skupštinama opština. To je dobro. Ustav nametnuo. A šta je sada? I zbog toga je morao biti promenjen tada zakon u izbornoj godini. A šta je sada? Sada se menja u onom delu koji se odnosi na gradove, ne na opštine. Ja vas molim, vi ste poslanik, informišite se o onome što se predlaže parlamentu na usvajanje. Ustav je jedinice lokalne samouprave. Ali Ustav različito tretira predsjednike opštine i gradonačelnike. Mene čudi da vi to ne znate, gospodine Babiću. Vrlo je verujem da smo svi jednaki pred zakonom. Nadam se. Malo pre ste htjeli nešto kažete, izvinite, niste nisam se izborio za vas, evo sad dozvolim. Na kažete, izvolite. Pa dobro, ne moram baš da se borim. Dobro. Postoji parlament, tamo su neka malo drugačija pravila, pa dobro, onaj ko vodi sednicu ipak određuje kako teče diskus. A može da kažnjava ovde ipak? Ja ne mogu da kažnjava, može da kažnjava ovde. Polemika je poželjna i